Ostalo je još mnogo materijala za prepričavanje, koji mi sa vama delimo u minutima koji slede. Dobrodošli u Estradne vesti. Ona je jedva dočekala ulazak u studio, a i mi zajedno sa njom. Severina će uskoro svoju publiku obradovati novim pesmama. Nije da se bori, ali nema kontrole, da odoli kad obline sakrijem po tole. Ako ga to folira, neko mi rani, sve emocije donira, samo da ne bole. Moj pomura da je magija, be boj. Moj pomura da je magija, be boj. Da je vreme karantina neko iskoristio kao inspiraciju za nove pesme, potvrdila je lepa Splićanka, koja je pre nekoliko dana na svom zvaničnom profilu objavila fotografiju iz studija, gde u rukama drži nove pesme. Ova slika izazvala je mnoštvo komentara Severininih pratilaca, a ona je u opisu napisala: "Neki od mojih omiljenih autora bili su vrlo marljivi u doba korone, pa sam išla malo do studija probat kako mi leže neke od pjesama. I leže mi. Jedva sam dočekala. A vi?" Napisala je Severina, a nama ostaje da se strpimo još malo. Nije da se boji, ali nema kontrole, da odoli kad obline sakrijem po tole. Ako ga to folira, on je komiran i sve emocije donira, samo da ne bole. Moj pomura da je magija, be boj. Pozdrav DM satu svim gledateljima. Volim vas puno. Pevačica Katarina Grujić se nakon pauze na muzičku scenu vraća novim videospotom. Atmosferu sa samog snimanja i sve detalje saznajte u minutima koji slede. Kad prođem gradom priča krene, da sam tuđa. Mnogo ih boli što sa tobom, sve sam luđa. I sve bi dali, a ne vredi, da su kao mi, ne zaboravi. Pevačica Katarina Grujić jedva je dočekala da se vrati svakodnevnim obavezama, te je nastavila sa njenim planovima. Osim što vredno radi zakazane nastupe, ona je u jednom studiju snimila prve kadrove spota za novu pesmu Neću da se muvam, koji planira da objavi za desetak dana. Na samom početku Katarinu smo upitali da li najnovija pesma ima veze sa njenim prethodnim hitovima. Potpuno drugačije, modernije stil u pitanju. Saško Nikolić i Mile Miletić su radili, pesma se zove Neću da se muvam, a nastavak ide Samo bih da pijem. Mislim da će se mnogima svideti ova pesma i tekst upečatljiv je. Spot je određen fantastično, Mijamir Milić radi kao što je radio Mušku kurvu i jedva čekam da moja publika vidi šta smo tu se spremili. Dugo je čekala, svaki dan me pitaju, ja sam odlagala i zbog korone naravno i morali smo se pridržavamo svih mera i evo uspeli smo da snimamo studijski spot. Mi smo prvo mislili da putujemo negde, ali pošto to ne možemo, naravno da ćemo se odlučiti za studijski. Katarina nam je otkrila da li i dalje postoji doza straha od virusa, obzirom da se vratila svakodnevnim obavezama i druženju sa publikom. Trebamo da pazimo, naravno, i da ne bi zarazili druge ljude. Ja nemam simptome i imam stvarno jak imunitet i vadila sam skoro krv i sve mi je fantastično. I pazim se, naravno, ne krećem se nekim, da kažem, širokim krugovima, da imam mnogo ljudi. Naravno, bila sam samo na svom rođendanu i na rođendanu Mladenovićki i to je to bilo. Naravno da ću da se pazim, ali se stvarno ne plašim i ne paničim. Pevačica je nedavno proslavila svoj rođendan na kome je bilo manje zvanica u odnosu na prethodne godine, kada je priređivala nezaboravne žurke. Prošli rođendan promocija Jače da za mene u Topčidercu je bila preko 200 ljudi, bila je luda žurka do sutra, ne znam, do 8, 9 smo svi ostali, ali ne, sada sam napravila, da kažem, neku večericu, malo muzikica za 20 ljudi, naravno da smo se pazili. S obzirom da je već radila sa Džala Bratom i Buba Korelijem, upitali smo je da li bi nastavila saradnju sa ovim popularnim dvojcem. Pa evo,
ja sad izbacujem moderni stil, naravno da sam osnovno moguće odnosima sa Jalom i sa Bubom, kada bude bilo prilike, kada bude neka nova pesma koja meni odgovara, naravno da ćemo napraviti saradnju, to je najmanji problem. Naziv njene nove pesme glasi Neću da se muvam, te nas je zanimalo da li ova pesma ima veze sa njenim ljubavnim životom. Neću da pričam o privatnom životu, a neću da pričam o budućnosti, šta će da se desi, nek se desi sve spontano, ali najbitnije da vidite osmeh na mom licu i znači da sam jako srećna. Da je srećna vidi se i tekako, a također se vidi da izgleda bolje nego ikad i da nije dobila višak kilograma u karantinu za razliku od njenih koleginica. Zato što sam bila kod Ane Petrović nutricioniste i 3 mjeseca sam naravno na tom režimu i mnogo mi prija, mnogo mi odgovara, ne zato što kao da bi ja sad smršala ne znam 10 kila, nego zato što volim da se zdravo hranim i to treba meni naravno i mom poslu i pošto ne spavamo mnogo sati i putujemo konstantno, treba mi jak imunitet, hvala Bogu sad vidim. Na pitanje da li će ovo leto biti samo radno ili će imati vremena za odmor, Katarina je odgovorila. Imam tokom celog leta već dosta zakazanih nastupa. Naravno, ako se, ne de Bože, pogorša stanje ili nešto, mi ćemo svakako to otkazati. Naravno da neću da idem da pevam ako bude malo lošije što se tiče korone, ali vidjet ćemo, eto, dosta nastupa, publika jedva čeka, uskoro i moja nova pesma i nastupi, pa ćemo se družiti ako bude sve bolje. Bilo je ovo sve od nas za danas. Sigurna sam da ste uživali u onome što je naša ekipa pripremila samo za vas. Čekamo vas i sutra, u isto vrijeme i na istom mjestu.